Mi svakako nastavljamo naše teme. Pričamo ponovo o nekim mladim ljudima, možemo nekad da kažemo i deci, u zavisnosti od toga iz kog ugla ih pratimo, ali ono što od njih možemo da učimo, a što smo trebali da ih naučimo, jeste da su ljudi ljudi i da je drugarstvo ono što smo mi kao deca učili u školi i od naših roditelja i u našem okruženju, nešto što je najvrednije. Koliko smo drugovi na drumu i koliko smo prijatelji jedni drugima u regionu, to sve sad zavisi od čoveka do čoveka, individualna je stvar, ali da neki mladi ljudi grade neke nove mostove, to je priča o kojoj ćemo danas čuti nešto više. Ovoga jutra sa nama profesorka Vesna Jevtić, dobro jutro. Dobro jutro. Andreja, naša draga učenica, i Nenad, naš dragi učenik koji učestvuju u ovom projektu Gradimo mostove na Balkanu. Dobro jutro, dobrodošli. Pa hajde da krenemo od vas, profesorka. Kako smo došli na ovu inicijativu, koliko dugo radimo ovaj projekat i kakvi su nam rezultati? Pokušavano je, imali smo priliku da gledamo i u nekim televizijskim emisijama ranije, upoznavanje ljudi iz regiona, uzrasta od 16 do 25 godina. Da primetimo. Uzeli smo najmlađi. Ja sam vrlo ponosno povela dva najmlađa učesnika našeg projekta, jer smo se trudili da obuhvatimo što više đaka u školi, ali smo nekako preskočili prvu godinu, tek su došli, naš projekat je krenuo u junu, nismo hteli čim uđu u septembru u školu nekako da ih uvlačimo sada i u tu priču, dali smo im vremena da malo odahnu, da se priviknu na školu. Treba im ipak da se pripreme za ono što ih čeka, da ne misle da je to tek tako. Sledeće godine će biti sadržaj za njih, oni su nam najmlađi učesnici, oni su i bili u poseti Sarajevu. Inače su i članovi školskog kluba, Gradimo mostove na Balkanu, držali su radionicu za svoje drugare i pričali o toleranciji, vatreni su borci za toleranciju. Kakve su to radionice? Nešto malo više mogu oni da nam kažu o tome. Ko će prvi? Može, Andreja. A i dame imaju prednost, što se kaže. Kakve su to radionice? To su radionice uglavnom o toleranciji, da vidimo šta naši vršnjaci misle o toleranciji generalno, pogotovo o našim komšijama na Balkanu. I imali smo radionicu time da smo im dali listu ljudi sa kojima bi sedeli u vozu i kojima ne bi sedeli u vozu na nekim dugim relacijama. Opet vozu To ti kažem, vozi prava stvar. Za upoznavanje. Jedna čeka našu penziju. I možeš da nam kažeš ko su ti ljudi, recimo, neki od sa kojima bi neko sedeo i neki od sa kojima nikad niko nije hteo da sedi? Pa, većina ljudi je htjela da sedi sa pijanim Britancima. Da. Stvarno? Da. Verovatno ih niste sreli. Ne. A koji je razlog? Možda profesorka može da objasni? Pa zato što, da, možda im te kulture izgledaju egzotičnije jer ih ne poznaju dovoljno. Uglavnom je problem bio da se u kupe uključi, to je da se prihvati da saputnik u kupeu bude neki pripadnik gej populacije ili recimo neko ko je iz Albanije. Pa smo onda pričali zašto je to tako, da li oni poznaju nekoga iz tih zemalja, da li znaju nekoga ko je gej, kako su ti ljudi, kakav stav imaju prema njima i pokušavamo da malo drugačije gledamo na ljude. Znači da prvo gledamo čoveka,
Odlično, odlično. Jeste imali debate na tu temu ili ste samo razgovarali? Imali Imali smo debate da. i čak smo i u Sarajevu, kad smo bili, pošto smo to radili u Sarajevu, smo se posvađali, to jest nismo se posvađali, Dobro, bila nego smo žučna imali debatu sa rasprava. profesorom iz Makedonije. Zaista? Zašto ste Koja se tema ljutili na izašla? čoveka? Pa, zato što je rekao da nikad ne bi sedeo sa homoseksualnim parom i da on ne odobrava to i onda Pa smo dobro, imali da ti raspravu. kažem. Imamo pravo da Stvar ličnih mislimo izbora, tako onako je. kako želimo. Ima mnogo kupe u vezu, znam, ja vozim se vozom, tako da ima vremena i prostora za sve. Šalim na stranu, Nenade, šta je ono što ti se najviše dopalo u Sarajevu? Jer ti je to bio prvi put da odlaziš u Sarajevo? Jeste. Ćevapčić. Ne, pa ćevapi jesu prelepi, ješću ih samo u Sarajevu, da. U Srbiji neću više nikad. I šta mi se najviše dopalo? Pa, na primjer, kad smo imali tu priču sa logorašima, oni su i pre i posle ratnog stanja i posle toga što su proživjeli imali isti pogled na svet. Znači, bez predrasuda, bez svakakvih. Imali ste priliku da upoznate ljude koji su za vreme rata u Bosni i Hercegovini bili zarobljenici nekog od logora. Da. Sada to uopšte nećemo postavljati pitanje sa koje strane su bili, ali je činjenično stanje da i ljudi koji su preživjeli takvu vrstu životnog iskustva koje uopšte nije neophodna za svačiji život, mogu da kažu da nisu svi ljudi isti i da ih uopšte vera, nacija ili bilo koje drugo svrstavanje u neku grupu ne čini zlikovcima, je li to? Da. I kako je vaše iskustvo, mislim, kako ste doživjeli to? Je li vam bilo... aktivnosti, ali znači, jedna ekipa je već bila u Skoplju u novembru, oni su radili tamo sa drugarima, pravili radionice, obilazili su Skoplje, upoznali su Skoplje kao jedan šaren, multikulturalan grad koji ima i stari i novi deo, koji je malo i istok i malo i zapad i vidim da se i odatle nosi jako lepe Koje su to radionice bile u Skoplju koje su u stvari možda u nekom toku najveći utisak ostavili na decu? Najzanimljivija im je bila, ja mislim, upravo ta gde smo ih stavili u situaciju da treba da provedu neko slobodno vreme bukvalno vezani kanapom. Znači, grupice od 5 đaka su bili zavezani na jedan vrlo neformalan način. Jedan za drugog. Da, jedan za drugog i bio je dogovor, dali su im 15 do 20 minuta da to vreme provedu i da probaju za to vreme da zadovolje sve svoje potrebe koje su im važne na pauzi. Znači, da odu do toaleta, da popiju vodu, da se odmore. I onda je tu bilo malo smeha, malo je bilo čudno, nisu znali kako da se snađu, ali na kraju su se svi u stvari dogovorili da se uklopi, da ispoštuju svakog člana te vezane grupe. Niko nije hteo da se odveže i da radi sam, nego su nekako shvatili da je to zajedništvo jako važno. Tako da je to možda bila neka najveća, vidim, impresija iz Skoplja. Imamo jako malo vremena. Moram da vas pitam kako teče razgovor i kako nas upoznajete sa
Da god oni misle da može da predstavi kulturu i tradiciju. A što nema u susednom okruženju. Vezano za naš narod, za našu naciju, ali pomalo i za njihovu porodicu. Ako imaju neku svoju porodičnu priču koja nosi neku tradiciju, lepo je da je predstave. Tako da ćemo od toga da krenemo, a onda će biti još posle i radi. To je jako lepa priča i, mislim, jako lepo usmerava danas decu. Čini mi se da svi mi koji radimo tu negde na toleranciji, kako kaže Andreja, treba da radimo i na tome da možemo da razumemo nekog drugog da bismo mogli da ga podržimo i da bismo negde oprostili njegove, da kažemo, navike koje nas možda ne oduševljavaju, da ne kažemo smetaju, jer bi bilo dobro da jedni drugima ne smetamo, nego živimo onako kako drugi ne ugrožavamo. Ali kako, profesorka, mogu da vam se priključe deca omladina zapravo? Kako mogu da prate taj rad? Sve gledalce. Ovako, mi smo napravili blog ili web sajt projekta i napravili smo Facebook stranicu projekta. Znači, ako potražite ili pretražite u Google pretraživaču Gradimo mostove na Balkanu ili napišete Building Bridges for Balkans, naći ćete nas i pratit ćete sve što radimo, a ako neko bude baš želeo, možda nam bude gost, da svrati do naše škole sledeće nedelje i da vidi šta radimo i kako se provodimo, da vide kako se mladi ljudi druže. Ta prijateljstva su neprocenjiva, taj prostor naš se otvara, oni imaju svoj Instagram, naloge gde su razmenili kontakte, oni imaju svoje